Ćao svima, sad ću vam pokazati kako skinuti Minecraft, znači 100% radi. Uđite na Google i evo, link će vam biti u deskripciji. Evo, imate ovaj sajt, samo u menu uzmite, kliknite download. Ja sam save, ja sam tu nešto čačko, meni neće da radi trenutno, ali vama znači 100% radi. Ja sam nešto tu pokvario, ne znam nijem šta, brat, nešto, ne znam. Uđite tu u download, čekate, ovdje vam se skine, idete run, sad se čekate i evo Minecraft, sve će vam ovako isto da vam se desi. Ovako. Sad se čekamo i kad vam učita, samo ovdje napišite svoje ime ili skin koji već imate. Evo ja ću x1 i tako. Meni sad ovo meni ovo neće da radi jer ja ne znam što sam uradio. Nešto sam prstao i sada neće da radi. I to bilo za ovu epizodu, nadam se da sam vam pomogao i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!